Pre nekoliko vekova u Japanu Niglok čudovišta su napala naš svet, ali su ih ratnici samuraji porazili moćnim simbolima koji se prenose sa roditelja na decu. Danas su se Niglok čudovišta ponovo uzdigla i planiraju da preplave zemlju. Srećom, nova generacija heroja im stoji na putu. Oni su samuraji, moćni rendžeri. Šta nije u redu sa mnom? Ne mogu da verujem da me je mačka gotovo pojela. A sad nikada više neću jesti ribu. Ne! Ne! Halo? Muger je napao centar grada, krenuli smo, naći ćemo se tamo. Antonio, jesi li me čuo? Da. Krećem. Vreme je za bitku. Posljednji put. Vatreni napad! Još ih je. Ništa strašno. To su samo mugeri. Onda dosta priče. Počnite da se borite. Napred, samuraji. Zlatna snaga. Barakuda, oštrica! Šta je sad ovo? Antonio, u čemu je problem? Ja to ne mogu! Antonio! Žao mi je, drugari. Jednostavno ne mogu! Samuraji zauvek! Jaden! Mia! Mike! Kevin! Ha! Emily! Antonio! Hej, šta se dešava sa Antonijom? Ne mogu da verujem. Moramo prvo da se pozabavimo ovdje. Hajde da pojačamo toplotu. Da! Rotirajući mač! Hej, u redu je, druže. Antonio, jesi li dobro? Čemu je problem? Drugarik, žao mi je. Ne možeš da zaboraviš ovo? Ne! Sklonite to od mene! Ne mogu da dodirnem svoj mač. Podsjeća me na ribu. Šta? Riba? Ali Antonio je odrastao u ribarnici, mislim, peca svaki dan i sada se odjednom boji ribe. Šalite se sa mnom, jel tako? Nije šala. Pa, kada je taj Niglok zamenio naše duše sa predmetima, Antonije je smestio u ribu. Komšijska mačka samo što ga nije pojela pre nego što mu se vratio ljudski oblik. Antonio! Sada ne može ni da dotakne ribu. Stvarno? Gotov sam, zlatno doba Antonije je zvanično završeno. Kažeš zlatno doba Antonija? Dobro, slušaj, nisi pojeden, tako da zaboravi to. Upravo je. Hajde, naučio si sebe da budeš samuraj. Možeš da se izboriš sa ovim. Da, svako ko je uspeo da provali kako crna kutija funkcioniše, može i sebe da nauči da se izbori sa svojim strahovima. Ne shvatate, samo što nisam pojeden od strane mačke. Smiri se, u redu je. Nije u redu, poludeo je. Ja sam ribar koji se plaši riba. Plašim se barakuda oštrice. Ne mogu više da budem rendžer. Odakle
Odakle dolaze svi ovi mugeri? Wow! Plašim se da sam ja odgovoran za to. A ko si ti? Sigurno ste me očekivali. Moj sluga vas je posetio pre neki dan. Zver za mene! Upravo. I? Ti si ga poslao, ti si taj veliki gospodar o kome je pričao. Dozvoli mi da se predstavim, gospodar Uksandred. Ja sam Galeb i tvoj sam sluga. Proveo sam mnogo vremena na dnu Sancu reke. Nije uobičajeno za Nigloka da bude beskoristan i slab. Ali zahvaljujući skorašnjem izboju energije, gospodaru, konačno sam povratio svoju moć. Gospodaru Ksandre, mogu da pomognem da konačno poplavite zemlju. Obećavam, svojim pojačanim moćima mogu i to da uradim. Mora da si umislio da si ti nešto posebno. Razmisli malo bolje. Šta? Nećeš da uzvratiš borbu? Mogao bih, ali želim da pokažem svoju besprekornu odanost. Molim te, dozvoli mi da ode među ljude, u tvoje ime. Uplašit ću toliko ljudi da će tvoja pobjeda biti brža nego što očekuješ. Biće slavno. Baš slavno. Dobro. Bolje bi ti bilo da tako i bude. Antonio, nećemo ti dozvoliti da odustaneš. Svi mi imamo strahove, ali ćemo te naučiti kako da ih pobediš. To se zove terapija averzije. Slušaj, Jaden je prevazišao svoj strah od paukova. Da, sada ih se ne plašim ni malo. Vidiš, samuraj može da prevaziđe svaki strah. A Mike se plaši zatvorenog prostora. Da. Ozbiljno. Izgleda mi da ima baš malo mesta. Ajde, Mike. Ne znam, drugari, mislim da ovo nije tako dobra ideja. To je za Antonija. U pomoć! Vidi ovo. Mija mora da prevaziđe svoj strah. Plaši se žaba. Ali možda će poljubac pretvoriti žabu u princa. Hajde, Mija, možeš ti to. Vidiš? Ujkabalk, koliko još treba da vežbamo? Koliko god je potrebno da savladamo ove samurajske pokrete. Znači još 10 minuta. Trebalo bi da pozovemo vatrogasce. Šta pričaš? Ako hoćemo da budemo samuraji, moramo sami da spasemo tu mačku. Hajde! Mac? Ovo je baš visoko, Ujkabalk. Mac. Lepa maca. Mac. Antonio, dotakao si 1000 riba pre ovoga. Samo treba da staviš ruku na ovu. Dobro. Hoćeš da pričamo strašne priče. Mija je skuvala ovo. A sada ću ja čak uzeti zalogaj toga. Ako ti dotakneš ribu. Rangeri zajedno, jel tako? 1 2 3. Ne mogu!
Predgrađe, blizu zapadne šume. Idemo! Ovo je baš loše. Gotovo je. Žao mi je, mentore. Ne mogu da idem sa njima. Jednostavno ne mogu. Možda, ali postoji nešto što bi mogao da uradiš u međuvremenu. Šta? Dao sam ti Zorda u obliku kandže i ti si ga oživeo. Ovo je svetli Zord. Drevni Zord kojeg nijedan samuraj nije uspeo da otključa vekovima. A tvoj simbol moći je svetlost. Ti bi mogao da budeš prvi koji će uspeti. Dobro. Pokušat ću. Ljove! Vreme je da začepiš! Samurajzer! Napred, samuraji! Ja! Ranger samuraj, spreman! Ranger samuraj, spreman! Ranger samuraj spreman! Ranger samuraj spreman! Ranger samuraj spreman! Rangeri zajedno! Ha! Samuraj zauvek! Šta je to bilo? Pritajeni napad! Čak je uništio i svoje momke! Znači vi ste trenutni moćni rendžeri samuraji. Kako prosvetljujuće. Dozvolite mi da se predstavim. Ja sam Setor. I skoro sam postao najnoviji putnik broda gospodara Ksandreda. Poslednji put sam hodao ovim bednim carstvom pre mnogo godina. Vratio sam se da uzdrmam temelje vašeg sveta. Ali za sada, hajde da proverimo koliko ste zaista jaki. Ovo je neuobičajeno za momak. Budite na vrhuncu zadatka! Možda ne mogu da se borim, ali neću da izneverim mentora ili tim. Otključat ću snagu Svetog Zorda, pa makar mi to bilo poslednje. Vreme je za testiranje. Ja! Odavno nisam imao dobru borbu, divan osjećaj. Hajde! Pa, da vidimo. Emily! Sada je vreme da pređem na tebe. Neko ti nedostaje, mladi rendžeru. To je sve što umete. Jaydene! Napadnimo ga svi odjednom! Rotirajući marš! Četvorostruki udarac! Vatreni napad! Napad topom! Nemoguće! Ovo je baš zanimljiva vežba. Neuobičajena. Sada posmatrajte malo demonstraciju prave moći. Kako neočekivano. Mislio sam da ste malo čvršći. Niste me ni malo testirali. Simbol moći! Svetlost! Antonio! Tim je u nevolji, pomozi im! Ne mogu! Još nisam izlečio svoj strah. Aha,
Možda bih mogao da vam dam još veći izazov, a? Za nekoliko trenutaka ćete vidjeti šta vas čeka. Papirus. Moja kreacija radi ono što ja zapovedam. Izvršava svako moje naređenje. Seče i uništava. Neka to bude vaš novi test. Polažete ili padate. Ako ovaj Niglok hoće da nam da još veći izazov, vreme je da ga i on dobije za uzvrat. Modul super samuraja. Pobrinite se za njega, a ja ću za ovu džinovsku pahulju. Da. Kombinacija vazdušnog udarca. Megazord borbenog krila. Naoružan za borbu. Šta je ovo? Želite da nastavimo sa igrom? Divno! Ne znam za vas, ali ja uživam. Vreme je za penal. Izgubit ću zordove. Papirus je previše jak. Simbol moći! Svetlost! Hajde još samo malo! Vreme je da okončaš taj strah, jednom za sva vremena. Jeste li odustali? Nema više borbe. Neka bude tako. Pozdravite se. Ne tako brzo, Setore! Zlatni se vratio sa novom igračkom! Jesam li vam nedostajao? Antonio! Znala sam da ćeš uspeti. Bravo, Antonio. Misliš da te se plašim? Ništa ne može da zaustavi mog novog drugara, Zorda svetlosti! I nemoj da te njegov izgled zavara! Ovaj Zord je veoma opasan! Zanimljivo. Kakvo čudno malo stvorenje. Šteta što me to nimalo ne zanima. Vidi ovo. Šta? Svetli Zorde, ispali borbeni disk! Vreme je da ja krenem u napad! Ovo sam očekivao od gospodara Ksandreda. Podcenio sam te. I to veoma! Prošli ste test. Za sada. Zbogom smrtnici! Popustila mu je pažnja, sada je moment da ga sredimo. Dobro, drugari, da čujem izveštaj. Jeste li svi dobro? Odakle ti taj Zord? I više se ne plašiš zlatnih ribica. Da, mentor mi je pomogao da vidim svetlost. Au! O, šta se dešava? Jaydene! U nevolje! Hajde! Čekajte, ovo je težak zadatak. Prepustite ga svetalku. Stvarno? Hajde! Aktiviraj se! Svetli Zord! Snaga mega modula! Moram da ga zaustavim. Iznenađenje! Fantastično! Antonio, ti si ovo programirao. Mentor ga je čuvao za nas. Ja sam uradio ono što umem. Megazord svetlosti! Ko je gazda? Ti si, eto ko je! Hajde, druže, napred! Svetli Megazord! Napad!
Svetli Megazord! Napad iz Mega okreta! Vreme je da se ovaj papir isecka! Dozvoli da ti pomognem. Neverovatno! Zapanjujuće! Da! Strava! Dobro, Svetli Megazorde, iskoristi borbeni disk! Disk se zaglavio! Samo ga udari malo! U zadnjicu. Uspeo si! Napad borbenim diskom! Dokrajči ga! Imaš ga, drugar! Napad! Rangeri samuraji, pobjeda je naša! Ovi pokreti su bili zlatni, da! Dobrodošao u tim svetlosni Zorde. Dakle, stvarno si prevazišao strah od riba. Ne samo da sam izlečen, nego sada imamo i Zorda svetlosti u timu. Moraš da nam ispričaš kako si prevazišao strah. Recimo da me je mentor naterao da proguram svoj strah. Poslužite se. Da, molim, da, molim.